Vjeranova gajba i šta je Vjeran gradio tokom bombardovanja, ali doći ćemo od toga, ali tokom bombardovanja NATO pakta, Vjeran je bio veliki patriota i on je klesao kamen. I hteo je da ostavi nešto svom narodu i... gde si, ružo? Gde si? Znači, čovek dođe, sedne... Pojede, popije. To. Čekaj, to je napravila Merlinka. Merlink. Pogledaj. Znači, imaš... Pada kiša, udara, sve je ovo klesao i pravio Vjeran Miladinović Merlinka. Znači sve, znači da dođemo, sednemo, stavimo to, stavimo ovo, stavimo, da, sve što treba. Znači sve je to ručni rad Vjerana i... To je, znači, iz 99. znači, 15 godina. Eto, retko ko zna ovaj što je tužno. A... Vjeran je inače šta? On je čuvao observatoriju. Da, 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 tu ovaj, i meni u principu najlakše pošto mi Vjerana ovde iz kraja znamo, znaš, jer je voleo pse, a ovde šetamo, znaš, pse, ovaj, i 1000 godina ga znamo i onda sam ja njemu davno posvetio priču jednu, nažalost kad je bio, kad je umro, ovaj, pa mi je lakše kroz priču, ovaj, da ovaj iz 2000, ovaj, 2010, Vjerane, i ljudi, prvo da kažem, ljudi su se obradovali da neko napiše nešto o Vjeranu, jer nigde ništa, znaš, uvek... ovde... Ortak mi je, znači, pričao kad su ono paklena leta, ovde najprijatnije i drveće i sve... Sjajno, sećam se, sreo sam ga, ovaj, ima i ovde, ali, okej, sretnem ga, na primer, 97. ovaj, gore, na Gornjem Kališu, i a on u muškom izdanju i kleše kamen. Lep bre muškara, znaš, lep. Ali krene, znaš, da ono, sutra, sestro, i da on sad meni ispriča šta, i kaže Vjeran, ima ovde, kaže, gde, da, on je u stvari, da, trebalo da se pojavi na naslovnoj strani jednog našeg porno časopisa, gde bi on bio kip slobode, znači Vjeran, kip slobode, kao u haljini, u ruci bi držao veliki dildo, a ovaj, kao šta već, kip slobode, nemam pojma šta... Kruna. Da, da, nikad me nije ni interesovalo. Ovaj, tu vibratorčić, znaš. I on bi tako kao stao, i bio je ponosan, on je u stvari jedva čekao da se to dogodi, ali nije se... Ružo, dođi, Ružo, dođi, molim te. Dođi, Ro. Nemoj... Pusti. Ovaj... A, sad, šta je sad mene i nas... pojavila se knjiga koju je pisao Vjeran. I koja... Mogu... Vi to posle izmontirajte. Znači, Terezin sin. Ovaj... I... Znači, to je pisao Vjeran, pisao svoju autobiografiju, svoj život, i to funkcioniše u knjizi tako se blesavo i sumanuto kao što mu je bio i život, ali imam ovde deo, znači, o Merlinu,
ja da to pročitam, meni to najlakše da... A isto na vrijeme što me stalno vraća, mislim, pošto meni je ovo predivno, pošto mi je Vjeran pričao to, hoće da ostavi gradu, Beogradu, pošto strašno se plašio bombardovanja, znaš, i mislio je svi ćemo da izginemo, tepih, bombe, haos, kraj, znači kraj sveta. Plašio se strašno i onda je u stvari u tom strahu pravi ovo da ostavi, kao, ako nešto ostane, ako se njemu nešto dogodi, da nešto ostane iza njega, ovaj, i ovo je u stvari posvećeno gradu Beogradu. I, mislim, pola stvari se raspalo, što od vremenskih uslova, što od klinci tu žvrljaju, mislim, sve je tako potpalo, ali kako sam, znači ja prvi put susret sa Vjeranom, najlakše mi da iščitam, jer tad, kad sam šta, 2006. posvetio priču, tad je već bio znači, najpoznatiji beogradski travestit bio je Vjeran Miladinović, umetničko ime Merlinka. Često sam ga... Ružo, izvini, molim te, Ružo, dođi ovamo. Molim te, dođi ovamo. Nemoj tamo, dođi ovo, okej. Okay. Ili da krenem iz početka? Šta je, dođi okej, dođi ro, dođi. Često sam ga sretao jer se, da, sa ortacijom je šetao psa oko njegove preuređene gajbe. Ovde. Ima u knjizi sve kakva je gajba, sve. Merling, stvarno, gotivili su ga svi u kraju jer je imao stvarno dobru dušu i hranio, imao je hrpu lutalica, znaš, i sve ih je hranio i onda, znaš, kad voliš pse, znaš, to, znate. I sad prvi susret, znači, video se, znači, krenuo je na štajgu i bio u miniću i kratkoj jakni sa još dve ribe. Ja izveo tadašnjeg psa, kokera sam imao, u šetnju i sreli se u parku. Vidim ja sad ono, kao tri ribe u miniću idu. Dobro, Merlinka, dobro, poštovanje. I Merlinka se obradovala, jao gde je kuca, znaš, pomazila. Micka se obradovala isto i tu je, znaš, kao super, čao. I onda prvi sledeći put kad sam u stvari bilo ono u Marblesu kad je Merlinka glumila i tako onda kad mi je pričao o tim svojim zamislima umetničkim, tim kreacijama, šta planira u životu, ali ništa toga se nije ostvarilo, jer život kakav je živeo do toga da tako i završi. Neki ljubavnik ga je valjda ubio i tako se to okončalo i ostalo je samo ovo i ništa. I ovo me niko ne vodi računa, što je stvarno tužno, jer ipak kao centar grada je i čovek je uložio i neki trud i sve. A ja u stvari često se setim Merlinga, a što iz kraja, ajde što sam ovaj tekst čitao još pre XY vremena, tu integralnu verziju, nego kod mene sad tamo u Santa Monica bulevaru, tranže su na stanicama, znaš, autobuskim, i ima svega, ima super skockanih, pa meni žena kaže, a uslepče, ali bi te ova prejebalna keca, jer, znaš, ja od pozadi kažem, a kakva riba, znaš, ali tamo, haljina, bokovi i sve, od pozadi kad gledaš, ok, a ima, znaš, ono, ima gušiju bradu od mene, samo je u haljini i majci na novi bretele. I je jednu noć tamo, kad sam šetao psa za koji što mi je posao, šetam psa i prolazim, a tranža u miniću i pa 1,90 m ima, ali dura ovako, ono, bivši ragbi igrač.
I on, pogleda me, naravno, ovako, i kaže, hello, papi. Na, ja rekao, dobro. Znaš, ja pogledam ovako, rekao, hello, gorgeous. Znaš. I tu mi krenemo, znaš, kao, ali sve je, što bi Sanšanje i rekli, blago nabacivanje, a sve na distanci, pravdala se rečima, pa mi smo stari znanci. Ja lepo, ona lepo, nikog ne uznemirava, tu je na ćoškiću, uživaju i milina. I znaš, i onda me stalno, znaš, kao, vrati na te, znaš, na sećanje, na te ulične travestite i u stvari, znaš, kao, vrati me u glavi na Vjerana, onda još knjiga izašla, pa sam je opet, znaš, iščitao. Knjiga je izašla još prošle godine, ali šteta, no, to pretpostavljam niko nije propratio, niko ništa. I znaš, tu on opisuje lepo, znaš, svoj život i kako je došao u veliki grad i snalaženje i sve. Ima tu preterivanja, ulepšavanja svega živog, ali interesantno jer opisuje taj ulic, stalno si na ulici, znaš, taj ulični, tužni život. A gde se mi sad nalazimo i je li imaš ideju ko bi mogao ovome da povede računa? Ovako, nemam ideju ko bi, znači, osim lokalne ekipe koja šeta kućiće, znači, da, ali šta sad mi, kako sad, znači, da se ovo održava? Nikako, jer nismo 24 časa ovde, a neki su sad daleko. Grad Beograd, trebalo bi, znaš, grad Beograd da povede računa kao čoveče. Znači, imao si lika koji je, dok su te bombardovali, znači, koji je nešto posvetio gradu kom voli. I to je meni, znaš, kao tragično, kogoda je to radio, Mirko, Slavko, Radovan, Dušan, Vjeran, znači, to je kulturna baš, ovo je, ono, kao, jedan trenutak, znači, ovo je 99-a, označava jedan, kao spomenici po svetu, mislim, kao, ne znam, kao kad sam živeo u Drezdenu, pa oni su i dalje imali katedrale koje su spaljene, znaš, ali one stoji konstrukcija, ali stoji katedrala kao podsjetnik na to vreme, znači, to je 40 godina unazad, ovo je 15 godina i niko, znači, ne vodi račun, niko ne zna, znači, za ovo mesto. Tamo, znači, ulaze ovde niko, znači, ne zna ni šta je, ni ko je živeo, ništa, eno, imamo i puža tamo, a iznad toga imamo, eto, kao, neki vredan grafit, mislim, na kamenu, a sve on, mislim, nikoga nije terao, sve radio iz ljubavi i zbog toga mi je, znaš, kao, tužno i onda kao, što, gde je taj urbani Beograd, što propada, pa kad, znaš, kad nestaju urbane legende, nestaće urbani Beograd i šta, svi ćemo, završimo na splavovima i to je to. I meni je to krivo, ali u principu, okej, ali i pomirio sam se sa tim. To je činjenično stanje i ovo će izdržati još koliko izdrži i to je to. Ali niko ne, mislim, ko što se vidi, niko ne vodi računa. Ovi ljudi što seku travu, oni moraju jer je tamo, kao, mislim, tamo, 5 metara odavde je donji deo Kališa, Beer Fest i ostale stvari i eto, tako to funkcioniš. Nikako. Tako da, ovo, znaš, kao omaž i Vjerano i svim tim lutalicama kojih nema više ovde. Ovde u parkiću više nemaš psa koji je lutalica, znaš. Ranije, i svi su bi naravno bili mirni. Ranije si imao lutalice, znaš, gde su, dođeš s Milkom, doneseš im klopu, ljudi, hrane, bili bre deblji od nje, znaš, mislim, lopaju po ceo dan, a i divno je jer su stalno u prirodi, niko ih nije dirao. Čekaj, zar nije to kao cela ideja, znaš, kao društvo, nema lutalica, razvijamo se, idemo napred, kako ti na to gledaš? Pa, zgnušanjem. Zgnušanjem, ako nema lutalica, šta,
lutalice, slobodan duh, nomadi, ovde... Trebalo bi prvo u školu da se uvede predmet, odnos prema životinjama, kako znači se ophoditi prema životinjama. Trebalo bi ukinuti zoološke vrtove, mislim, trebalo bi pustiti te životinje u slobodu, u prirodna staništa, ali sada ne filozofira mnogo, to, ali od pasa, znaš, mislim, ljudi dalje uče, ono, stigli su sa brda, živjeli sa medvedima, bre, do pre 15 dana i ovde uče, pazi sine, pas je opasan, uješće te, pa neće te uješće. Mislim, priđeš mu lepo, pas te poljubi i to je ljubav, mislim, ljudi koji znaju pse, kapiraju ovaj, kad si već lutalice pomenuo. Si video potpis Likana? To izgleda... Degija Likana. Da. Ovaj... Ja te liko... Znači, ja sam samo Vjerana, zna... i to naravno. Šetnja i ljubav prema kučićima i to u prolazu. Ovaj, poštovanje, poštovanje, rukoljub. Ovaj, ali ti odnosi, znaš, taj već underground, potpuni svet, to je Vjeran objasnio u knjizi, pa sad, ovaj... Dobro, ja da, ja generalno volim Donji grad, znaš, zbog toga što je miran i znaš, kad ljudi ćute, šetaju ili pričaju i pušteni su psi, I onda je milina. I priroda je lepa, nije uništeno, znaš, nije pretvoreno u nešto drugo i valjda će ostati ovako. Ovaj, da možeš na miru da izvedeš psa i pustiš i lagano da uživaš. Tako da, ovaj, da sedneš na klupu, poneseš nešto, pas ti kunta u travi i super. Tako da, ovaj, a dobro i ovo je u mom kraju, pa nekako svako emotivno vezan za ovaj svoj kraj. Tako da lepo je. Lepo, ali opet ovaj, to kad pričaju Beograd umire, pa naravno kad niko ne vodi računa i ne znaju ljudi, ali kao kako i da znaju kad su bitnije neke potpuno trivijalne stvari, ovaj, tako da zbog toga ja uvek kad želim da se vratim korenima, ja pustim duhovnim korenima, ja pustim emisiju Agape, gde je gostovao Zoran Kostić Cane i onda na repeat pustim 50 puta, što moju ženu dovede do ludila. Kad on priča, kad on pita svog sina o religiji i veri, koje, pa veruješ ti u Boga? Sad, parafrazira, kontekst je isti. I ko hoće na YouTube-u Bogu hvala, ima pa nek pole. I kaže on kao, pa jel veruješ? Kaže mu sin, pošto mu sin sjajno svira. Tako kaže Cane. I kaže, ovaj, kaže mu klinac, ali kaže, Boga niko nije video, znaš, nije... A Cane mu odgovara, ovaj, kaže, pa i to tvoje, do re mi fa sola si do, kaže, to isto niko nije video, kaže. Kaže, Bog se osjeća, znaš. I to ja stalno kad sam u nekim svojim, tako, lutanjima, kad, znaš, kao kao šta me definiše, šta mi je značajno u životu, šta volim, onda lepo, aha, stani da se vratimo, ovaj, i pogledam to i to je to, svoj sam na svome, miran i to je. Pa čekaj, znači da tebi Cane onda dođe, vrate, kao neki taj do re mi fa sol u Agapeu. Da. Cane s jedne strane, Željko Malnar s druge i to je jedna kombinacija meni potpuno idealna, gde sam našao duhovni mir. Ovaj, jer slušam ljude koji su proživeli svašta, a smatram da su
smatram da mogu, pokojni Željko Malnar je radio šta je mogao u toj peščenici svoju u Zagrebu, a Cane radi to što može u Beogradu i u Zrenjaninu i Duboki naklon i hvala za i dalju edukaciju jer uredno slušam i drago mi je i samo nastavi majstore, značiš. I u stvari, ajde sada kad već kao urbani, sve ovo Cane, meni, znaš, kao, kad pomislim, znaš, kao to sve bi to moglo da se stavi, ne znam, u knjigu Cane i sad urbane, 1001 urbana priča koja da se zovu Cane. Eto, Zoran Kostić Cane. Sad smo, da, prešli, da, sa tr, ali, tužno je, niko ne vodi računa, propada, propašće i to je to. To je to. Prijatno.